Što se tiče same utakmice, znali smo da će da bude izuzetno teška. Jednostavno, mnogo je lako pričati posle utakmice, kad se utakmica završi. Jednostavno, u četvrtak smo igrali jednu iscrpljujuću utakmicu, onako takmičarsku, gde smo se mnogo onako i emotivno istrošili fizički, ili jednostavno malo nas i vreme nam ne pomaže iz razloga što su jako visoke temperature i jednostavno je sparno, tako da sigurno u ovom momentu treba dosta energije i dosta te fizičke pripreme da bi se utakmica odradila na onom nivou, da imamo jako visok nivo ritma svih 90 minuta. Bitno nam je, zato što smo rekli pre utakmice, su ciljevi Crvene zvezde uvek veliki. Ponovit ću, i ta tradicija nije na strani Crvene zvezde što se tiče tih utakmica. Lično sam želeo da vidim i ponašanje mojih igrača, mentalnog ponašanja mojih igrača, iz razloga posle te jedne utakmice koje smo odigrali u četvrtak, kako ćemo se okrenuti domaćem prvenstvu. Mislim da je onako bila jedna profesionalna pobeda koja je mogla da rezultira sa još više pogodaka. Bilo je dosta dobrih elemenata u igri, sa druge strane ima i dosta stvari koje treba da ispravljamo. Ova je utakmica završena, polako treba da se odmorimo i polako se okrećemo za utakmici koja nas čeka naredna, to je utakmica u četvrtak. Čestito bi mojim igračima, kao što bi čestito igračima Radničkog, stvarno su dali sve od sebe, borili su se, nisu ni jednog trenutka, da kažem, bacili belu zastavu. Vidi se da su mladi igrači i tu imamo sa par iskusnih. Mislim da Radnički idu u pravom smeru. Ja im želim od sveg srca da ispune ona očekivanja, jer mislim da grad Niš to i zaslužuje. Još jednom, pored mojih igrača, i u svakom slučaju jeste i teško vreme, ali znate, i ta podrška Delija nam isto dosta znači. Evo, po ovom prilikom i pozivam što većem broju da pomognu ovim momcima, jer stvarno zaslužuju to. Pa nemam, pazite, vam kažem nešto, šta znači to dileme. Ja sam rekao i prošli put da generalno to je tako. Ja sam neko ko nemam nešto šta da krijem i nemam mi tu nešto, i u fudbalu mislim da nema šta da se krije. Ono što smo pričali, ja hoću da dam priliku što više igrača da ih razigravamo. Rekli smo da nemamo puno nekog vremena, odnosno mi ga sad definitivno i nemamo. I to malo vremena što smo imali, to je, mogu da kažem, da je iscurelo, jer smo ušli u takmičarsku sezonu, gotove. Pored evropskih počelo je i takmičenje u Jelen Superligi. I evo, danas je, videli ste, mi moramo pojedini igrače da razigravamo kroz takmičarske utakmice, koje jednostavno nije baš to toliko lako, jer vi kad igrate neke prijateljske utakmice, to je onda isključen faktor pritiska, greške i tako dalje, što je u takmičarskim utakmicama, to jednostavno je prisutno kod igrača. Tako da ćemo i sigurno i u narednim utakmicama, bar koliko bude bilo, pokušavati da razigravamo i drugi igrači, i polako da i oni dižu svoju fizičku pripremu, koja je jako bitna i prvi osnov da bi mogli uopšte da pružuju dobre partije. Kako da spiel gesehen? Ja, der Sieg geht völlig in Ordnung für von Rotterstern. On misli da je ova pobjeda ide u korist Crne zvezde, zaslužila, da je zaslužila pobjedu. Man hat einfach gesehen, Rotterstern ist schon viel, viel weiter wie mir. Već smo videli da je Crvena zvezda mnogo, mnogo više i dalje od nas što se tiče takmičarske forme. Man sieht einfach, die vier internationalen Spiele haben Rotterstern natürlich auch die nötige Sicherheit, die nötige Vertrauen gebracht. I što se tiče ove četiri utakmice što imalo u Evropi, vidi se kod Crvene zvezde sigurnost u pasu i u ostalim elementima. Für uns war es natürlich das erste Spiel nach dieser großen Umstellung und nach den großen Umstellungen in der Mannschaft. Za nas prva utakmica posle velikog renoviranja što se tiče unutar ekipe. Wir haben im Moment eine sehr junge Mannschaft auf dem Feld. U ovom momentu imamo vrlo
mladu ekipu na terenu. Und müssen natürlich jetzt in der Zukunft schauen, dass wir natürlich die eine oder andere Verstärkung noch bekommen. I moramo da gledamo što pre moguće da dobijemo par pojačanja na pozicijama. Aber wie gesagt, das sieht jetzt völlig in Ordnung und ich wünsche Rotostern alles Gute für die nächsten Aufgaben. Opet kažem, pobjeda Crvene zvezde nije došla u pitanje i želje sve najbolje u evropskom takmičenju. Hvala.